jeftinu kupovinu igrica preko interneta, postite gira. I Just Nar, dobrodošli u novu epizodu kao što... Impe, šta to radi? Ništa, ništa, navijam. Navijaš, dobro. Uglavnom ljudi, kao navijam. Što možete vidite s nama je danas Impe, šta imaš da kažeš? Imam da kažem da će da nas piči igrom. Meri da trese struje, šta da rodi? Impe se zaposlio ko gromo, bro. Uglavnom Impe, šta ćemo danas da radimo, objasni ljudima. Danas ćemo da radimo sve što ti želiš, da. Moraš da mi kupiš jumbo pizzu, nisam se dovoljno udebljio, tako da, jel može? Može, vidi, ali, ako baš želiš da ti kupim jumbo pizzu, dođi ovam, hajde, prati me. Impe, šta je ovo, što si ti volko zaprdio u avionu, vidi ovo? Ma nisam, šut, dobro je to, nije ja. Impe se najao grata, pogledaj ti što ovo dimi. Ja rahatluka, Bože, dragi. Impe, pa nije dovoljno što šećem po ovoj kiši, nego još moram i neke tvoje izazove ispunjavat. Ja, evo vidiš, ovdje moraš da stanu, znaš kako ono stanu na onom, Titaniku, ja, ti znaš kako stanu na Titaniku. Pa što ja tebe ličim na onu Rose. Ajde, stani tamo. Dobro, nisam baš mislio tako da staneš, može i tako. Evo, što ti mene ne moraš gurat. Ove kontrole u GTA 5 su nenoru. Pe, dođi vamo, izašao sam iz bolnice. Vidi kaskadera. Dobro je, brate, dragi, šta uradi? Što dobro je, kad ne pogidu. Impe, ajde dođi vamo, samo da ti pitam koliko ćemo lajkova na ovoj epizodi. 10.000 lajkova, ako ne bude 10.000 lajkova za palce, i tebi ću za palce. Nemoj mene, za palce ti nemoj. Vidi ti Impeta, kakvi su to lače, to neki Gucci Versace, jel? Ovo ti je visoka moda. Visoka moda. Mnogo visoka. Impe, ako si ti već na toliko visokoj nozi, pa što sebi ne kupiš neki auto, brate? Moramo krast auta ko gamad. Ja što ne kupim sebi auto, jel ta... Slušaj, sad ću ja nazvat svog... čovjeka. Saš ti vidjeti šta će on meni donijeti. Reci mu i burek da to nesu. Nismo doručkovali ljudi, trebamo nešto i jesu. Jao Impe, vidite ljudi kod Impeta auta. Znači onda nek neko kaže da se YouTube ne isplati, znači pogledaj Impeta. Slušaj, ovo je Schlagen GT. Schlagen, šlog auta. Pa spucate šlog kad uđeš u njih. Evo ovako Impe, aj sad, poruči da imaš dobro auto, aj da vidimo imaš li dobru muziku u auto. To je još bitnije, tek daj da vidimo. I mene pitaš za mu, slušaj sad ovo, opa! Opa, justo! Impe, nešto mi poznat ovaj pjevač. Jel da? Ne znam što. Dobra pjesma, druže, vozi ko ništa. Pa nije da se zove voziš, ja? Pa, tako da kažem. Vam ljudi, ostavite 10.000 lajkova, ja Impe snimam pjesmu, Impe može li? Može, ja šta nego, evo odmah ako treba. Ono smo ja Impe u pjevači, znači, scena na aparatima. Nego Impe, gdje ti mene voziš, nije gorivo baš jeftino, a poznavajući tebe, ja ću ga morat plat, vjera. Slušaj me ovako, pa ovo auto nije samo da ide po cesti, znaš. Zato gorivo je jeftino, zato što ovaj auto ima takvu moć i mogućnost da ide i po vodi. Impe, narkomane, očeš koljeno. Šta je bilo, a je zakupo, neka usmrdio se, morao s malo. Nemoj, dođi vamo da ti zube počupam. Zapalit ću te, nemoj. Zapalit ću ja tebe, sta. Impe, sta, dođa, gori, voda, voda vruće, dobro je, ugasio sam se, drži! O, Impe, platit ćeš mi za ovo. Nemoj, stani ba, ne, slušaj me ovako, imam pajser, znaš šta to znači. Imam ja bazuku, ajde na letak, idemo u banku, danči, pust, nemoj me zvat sad, samo ovako odradiš i opačkaš banku, uzmeš milijone, eto ti čekšima, može. Sjedaj Impe, čoveče, sjedaj konju, jedan završit ćemo bojica na robi, šta uradi? Dobro je, preživjeli smo. Završit ću zbog tebe još u zatvoru.
M si me spucao ovim pajserom u rebra. Slušaj me ovako, znači, izbio si mi dva rebra iz mene. Ja, jest, rebra jesam, ali ako zatvori, završiš u zatvoru. Ja ću tebe su, odmah ću doći u posjet, vjerujem, aj, ubiše me. Ljudi moji, impetova sahrana uska. A few moments later. Impe, tu sam, znači, ajmo, sjedaj. Pa, pazi, tek nas je policija pretnija. Sjedaj. Pa kak da se... Sjedaj. Ajde. Ajde, idemo. Idemo u pljačku banke, ljudi, ne znači, udilo. Ne može nam niko ništa. Imam jedan čelem za tebe. Meni je dosta tvojih čelem, dok je... Nemoj, slušaj. Prvo sam pao sa zgrade. Sad još ko zna šta će biti. Gledaj sad, sad lijepo sletim na ovaj kran. Dobro. Ajde, sam da sletim, znači sam da uspijem to. Ako to uspijem, onda challenge ćemo da ispunimo lagano. Ajde, ajde Impe! Impe ko Saša Matić, ne mare potreb fokus skill. Aj polako. Pokušaj broj 2, ajmo ovaj kran je malo bolji. Ajde, idemo. Gdje su ti ispuštaš ti? Stani sad, letimo. Neće da se spati. Nije da volim soko, evo. Neće da se spati. Karapom. Pobjegu! Halo, vraćaj se gore! A Impe, uhvati me ako moš! Ajde, igramo lovice sa helikopterom! I ja! Igramo lovice! Odim pod auto! Impe je umro! Znači, dovoljno govori o njegovim šoferskim sposobnostima! Gdje si, Impe? Vidi auta, vidi gospode, brate! Ode voz! Nije nam su, čekaj, penji se! Penji se! Penji se! Ma nije! Letaro! Naparate neki! Čubre, on mene udara! Evo, riješio sam ga, viš ti kakav sam ja drug, Impe! Znači, ne smije tebe niko da dira! Znači... Mala, nemoj bježat, dobar sam ja, mala, alo, dobar, Impe, ode, mala... Impe, pazi se, reći ja Marini šta ti radiš! Impe, brate, Jess, vidi ovo što sam kupio! Evo sam... me, pijem sok! Piješ sok, evo ovako vidio! Sprunk! Znači, ja sam vidio sam od tebe da imaš onaj vatromet... Bože, sad... Uglavnom, vidio sam od tebe da imaš onaj vatromet, e sad... Pogledaj, kupio sam i ja, hoći samo da mi objasniš kak se to ispucava prema gore. I sad pristaješ samo dugme, bam! Okej, pristajem dugme. Pa što mene? Pa ti normalno? Sada sam malo pece. Pa, brate, pa rekao si mi da pristajem dugme. Slušaj me ovako, šta bi se desilo kad bi ja ovako upao da ovo radim, a? Ovaj! Ovaj, svidio boost, svidio sam se dobro boostovo. Čekaj, ali imam ja to. Ja ću ispod sebe, ti ispod sebe, da vidimo šta će se desiti. Ajde, 3, 2, 1. Sad! What? Maga, evo ga, tramaj! Ulazi! Ispano! Ajde, požuri! Neće da uđe! Halo! Neće da uđe, Impe! Začkaj! Ajde, to! Neće da uđe! E, brate, jedva sam ušao u tramaj! Nego, gdje ti mene... Ajde, će klijent trava! Ajde, bak, trebam vremena! Reci ti mene, Impe, gdje idemo mi, Impe? Idemo u Žošmeljaš! Gdje idemo? U Žošmeljaš! Alo, Impe! Aj, čao! Impe, ne! E, mene si našao zadnji džubre jedno! A few moments later... Impe, gdje si, buraderu moj? Stani tu, čekaj! U gepek da stavim ovaj... kofer! Kofer! Dobar neki kofer! Ovo je ono što puca! Zavodno su ovaj stari najguzi! E, slušaj me, stani! Da. Stani tu kod policijskog auta, stani! Da. E, dobar sačka sam da ja izađem, da se pozdravim! O, Jess Legendo! Alo, pa rekao da se pozdravim, Jess! Pozdravio sam se! Ljudi moji, ovako se kamikaze pozdravlja! Ja sam kamiova kaza! Ti si kamikrete! Ajmo lovice! Ajmo lovice opet, ganjaj me! Kakve lovice? Da te ganjam! Ganjam, moraš da me uvatiš! Ajde ovako! Danči, bježi danči! Vatam te! E, ne ganjaš me samo i ti, nego i policija ganja! Dođi!
Dođi, zavala. Blizu, blizu, blizu. Aj, gorim, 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 gorim. Kako blizu, kako blizu. Dođi im pe to. Ne važi, ne važi, vatrometo. Uvati me, 1-0 za impeto. Vrijeme je da se zarade neke pare. Ja sam za, samo da nije neki kriminal u pitanju, ja sam za. Nije kriminal, pljačkamo nešto. A few moments later. Što si to stavio 10.000 na 9.000 na mene? Što si radio to? Nisam ja. Pa ti sam rekao da neće biti kriminala, ja im auto krade. Nije ovo nikakav kriminal. A da, mi smo to posudili. Znači, ovo se svrstava pod posudbu. Tako da, posudili auto da odemo u banku, dignemo kredite. Da odemo u trgovinu da dignemo kasu. Impe, nego je li dobar ovaj auto, ćemo ga vraćati jer da ga zadržimo. Pa kad odemo u banku da dignemo kredit, mislim kad odemo u trgovinu da dignemo kasu, onda ćemo dati pare ba samo, jer nikakav problem. Može, to govoreno, može. Idemo u trgovinu da dignemo kasu. Evo nas, stižemo polako na odredište. Pa, jesi normalan da tebe pita? Zašto? Šta si ti nas odveo ovdje u ovaj Burger King? Nije Burger King! Da neću hamburgere da dižem. Ovdje vidi konju, ne Burger King, ovo ovdje, vidi gdje piše open. Aaaa, super onda, hajde ulazi. Gospodine, ovo je pljačka, molim vas. Ovo je pička, ovo je pljačka, te ruke gore, ajmo. Ruke gore, ajmo. Gore ruke. To, vad pare. Žuri, napiću to nogom u glavu, ajde! Ja ću da uzem pare, Impe, i bježim, a ti mi čuvaj leđa, može? Ja ću da uzem pare. Ne, ja ću da uzem pare. Ja pare, bježi! Pare mi daj! Hvala puno! Taman ćeš mi sahranu platati. Ali glavni ljudi, to je to što tiče ove epizode, ja se iskreno ste uživali. Impe, šta imaš da kažeš za ovu epizodu? Imam da sam bolji, to ja. Da si bolji. Uglavnom ljudi, vi odlučite u komentarima ko je bolji. Tako da to bilo to, ostavite like na video. Ovo je bio Danči sa Impetom. Danas me Impe izludio, znači idem sad pop tablet. Tako da uglavnom ljudi, doviđorno.